Najlepši pekmez ili džem od kajsije sprema se u domaćoj radinosti, a kuva ga mama ili baka i ima zlatno-naranđastu boju koja je takva ako se šećer dodaje na kraju. U ovom periodu godine tegle su već na policama, a cena kajsije je sada 250 dinara. Po vama, od prošle godine do sada, u vreme korone, kakve su cene voća? Malo veće, ali ide. Ne uzima se onim količinama i sve je u redu, verovatno i oni znaju zašto je poskupilo. Ja? Borovnica je jeftinija nego prošle godine. Malo je malina jedino, malo skuplja, ali vidim sad i ona da opada cena malo. E tako da, ovo ostalo sve ja mislim da je kao i prošle godine. Šta kažu vaše drugarice, da li one ove godine? One nisu pravile ni pre. Ponuda voća za zimnicu još nije potpuna. Za one koji spremaju na veliko, odredište je Kvantaš, dok ima i onih koji se snabdevaju na ostalim pijacama. Dolaze, prave. Evo, malo pre žena kupila maline, pravi džem. Znači, prave od borovnice, od aronije, meće u zamrzivač, kupuju za jesti. Pa ja pravim i zimnicu, čak i prodajem malo. Po naručbini ima moje mušterije, pa bude pekmez, ajvara i tako. Ove godine zimnica se pojačano sprema i zbog aktuelnog virusa. Posle kajsija na red dolaze šljive.